ljudi, pa jeste, pa šta ima, lajkujte video sad odmah, ja. Tako, ja, dostate majmune jedan, ne pusti me da pozdravim bratine i konju. Pa jeste vi ljudi moji, jeste mi dobro, lajkujte video, čuli ste Impeta na samom početku i svi dole u komentarima, hashtag Impe konj, ide srce na komentar, nemoj da me vrijeđaš, smeće da je jedan, ne, pogotovo ne na početku ovog videa, šta je? Pa što sam ja noob? Molim, pa ti si noob, pa ti si rođen noob. Da sam noob. Pa nupsi, dobro ti piše. Uglavnom ljudi moji, šta danas radimo? E pa, Impadin i Šonadin su postali, mislim, postaće dostavljači, jel tako konju jedan? Jeste, evo ja uzimam, vidiš kutiju. Čekajmo polako, tako je, odnosi do ovde, znači evo uzeo je tu kutiju, ajde. Sad imaš tu ovu grancu, tako, jes dobio šta para? Ne znam. Hvala puno World of Tanksu na sponzorisanju ovog videa. World of Tanks je vrhunska besplatna igra sa epskim bitkama. Na raspolaganju imate mnoštvo tankova, čak njih 550. Realistične i masivne bitke, predivne mape i povijesna preciznost. Skupite svoju ekipu, osmislite plan i uništite vaše protivnike. E, ali znaš što je najjače od svega? Najjače je to što je igrica potpuno, potpuno besplatna. Je života mi, brate moj. Podržite mene tako što ćete da skinete World of Tanks preko linka dole u opisu, znači imate prvi link, skinite i ujedno pazi ovu halo, aj što mene podržite, nego i vi dobijate prebrutalan paket. Kakav što ne paket? E pa slušaj me ovako, britanski premium tank Excelsior, 250.000 kredita, 7 dana premium akaunta i 3 premium zastrašujuća tanka na korištenje za 10 borbi. Najiskrenije braćo moja, znači naložio sam se na igricu, igram je non stop. E sad ukoliko želite i vi da igra sa mnom i opet kažem da podržite mene, skinite igricu preko linka dole u opisu ovog videa i obavezno ukoliko skinete i registrujete se dole u komentarima napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da baš neko od vas dobije srce na komentar. Kako vola, ne znaš, imaš gore ovo, evo vidite ljudi moji sami, uglavnom šta radimo, bukvalno, jesu ovo neke pare, kako bi ja ovo nazvao Impe, ajde da kažemo ko pare, ajde da kažemo da su pare, ali ovu kuziju ja veliku uze i ne mogu je nigdje odnijeti, ne mogu da se kreći. Moraš, spusti je majmune, spusti, tako, ne možeš, slušaj da ti objasnim polako, ove velike kutije moramo postepeno, znači nemamo mi sad dovoljno, nismo jaki da bi ove kutije nosili tamo, međutim, halo, pa te sačka je da objasnim. Ja majmuna čovjeka. Pa evo ja radim, ti objašnjavaj, hajde. Pa dođi vamo, ne može tako. Znači, da bi ove velike kutije prenijeli, moramo ovam da idemo u teretanu. A u teretanu, pa i teretana ima. Pa ja, dođi sad vam, dođi vam. Nemoj srat, joj, zanimljivo čovjek. Dođi ovdje i pritisni slovo E, hajde. Evo. Gledaj sad, kad trbušnjake. O, gledaj me što radim. Opa, trbušnjake im padim, brat, što ti Impe? Ti ne znam, evo sad ću opet. Opa, ne vezi, ali sad si postao jači, vjerovatno. E, polako. No, vjerovatno, da vidimo, mogu sad veliku kutiju. Mislim da nećeš moći još, ali ajde. Šta ba, neć moći, jok, te nabijem nogom, jel ti cunj, sumnjaš u mene. Ljudi, jel dobogat, niste lajkovali video, a? Mogu ja što nego, gledaj. E, možeš, pa to je to. E, da vidimo, ide i Šonadin, brat, da nosi ove kutijice, polako. Ja mislim da mogu, znači ja mislim isto da mogu, međutim pa sad ovo, ja mogu dvije mali da ponesem im padine, gledaj ovo. Piše koliko nam treba, aj za ovo nam treba 5, za ovo nam treba 25, aha. Pa sve zavisi, brate moj, e sad paze ovo, ljudi moji, mi kasnije ćemo da otključajemo ovam ove neke druge gradove, kao što vidite tu kad skupimo 250 ovih čuda, možemo bukvalno da otključamo novi grad i da nosimo neke nove pakete, teže pakete. E sad, im padne, koliko ti imaš ovih, hajde da kažemo, konovčića? O komada. Molim? 119 komada. 119 komada. Odo ja da treniram. Svaka tep čaš čekava. U treningu sam šo, ne? Stani Impe, jel ti gledaš lijevo ili desno ovo govno? Lijevo. Lijevo, jo, pa ja gledam desno sve vrijeme. Čega ti, koliko ti desno imaš? Ja desno 11, ali ne znam šta je ovo, trebamo ti iskupiti. Ja sam mislio da su to pare, ali nisu zapravo, je ovo lijevo. Evo, ne, ne, lijevo su, ajde da kažemo, energija ako nam treba da treniramo, kontaž. Ja. E sad, ja imam, evo, istrenirao sam, imam šone 46 ove snage. A gdje to piše koliko imaš snage, majmune? Pa gore pored majmune vidiš ruka i tegovi majmune majmunski. Ruka i tegovi, jaj, pa ja imam 5%. U, evo ga Impe. O, evo ga. O, 41 imam.
46 imam sad. Da, da, to je to. A meni je pisalo prije tog 11. Ja sam konjba, ja čitam u puta 5 ovo gore, ljudi, meni ne zamjerte ništa. Idemo dalje, ne vezi. Da li sad mogu ovu veliku kutiju uzeti? Ja sam evo veliku odnio. Opa, mogu, to je to. Da vidim koliko mogu mali da odnesem. To je to, legendo. E sad, tri male, znači, bukvalno moramo da budemo nabildovani ono do 250 ovih, ovih, kao, kako bi to nazvao, impadine. Snage, snage. Snage, do 250 snage, kako bi mogli, braćo moje, da otključajemo nove gradove. Znači, samo 250. Dobro, polako, još uvijek se učimo, ljudi moji, tako da ne zamjerte ako gdje pravimo greške. Pa nije puno da ti budi ništa. Hoćeš ti trenirat? I ja ne mogu dvije kutije, morat ću da treniram. Morat ću da treniram. A znaš što me interesuje? Čekaj, mora da postoji negdje ovaj kao neki shop, jer očigledno moramo nešto da radimo s ovo vamo, mislim, s lijevo ovim stvarima, s ovim parama kao. Pa vjerovatno, tako da evo sad će Impe da istrenira, da vidim koliko ću da skupim. Jo, Impe! Šta je? Mogu da kupim petove sebi neki. Petove? Jel mogu ovo da... I jao, ja pa evo ga, brate moj! Pa sad ću da kupim ja, bam! Šta skupio, peta? Jao, stani! Jao, dobio sam cuku! Cuk sam dobio, vidi ga, vidi ga, evo, mali, ću ja da dobijem. Mali, pišite ljudi moje ime za ovog cuku. O, dobio sam rare majmuna, Šone, Šone, dobio sam tebe. Ma, gledaj. Dobio si sebe konjino jedna konja. Majmuna sam dobio, pa to mi reći, druže, idemo. E, stan da vidimo šta još ovdje ima, znači vidite sam ljudi moji ima s lijeve strane mnogo stvari. Ovo settings, čekaj, jel ima muske? A ima, evo je, dobro. E, šta je? Ja tri kutije velike mogu da tri ponesem kutije, sad. Ček da ja probam. Ne mogu ja tri. Druže. Ne mogu ja ni dvije ove Impe. Mogu sam jednu. Koliko ja imaš moram snage? Da se buildam burazer. Pa i dalje isto. Mogu. Oj, ne mogu dvije ove. Level 4 sam ja Impe. Koji si ti level? Ja sam level, gdje piše? Pa, ka, pa sad bi moralo ti pisat na ekran kako god se level. Evo ga trening. Pa koliko imaš snage buraz? 81. Kako ti više od mene imaš, budale? A više se treniralo, ja, ovaj ja. Ovdje veliki ovaj poč i ne mogu. Evo još. Idem opet trenirati. Ne mogu još, šta je ovo? Opala, cupala, joj, znaš koliko mog, Šone snage imam. Koliko imaš, brate moj? 141. 140, pa ti konstantno onda treniraš, buraz. A šta je ovo, pekovi neki, Šone? Kakvi pekovi? Možeš kupiti pekove, znači možeš kupiti sreću neku. No, gdje je to daj da uzmem odmah. Ne, nemam to sa tokenima nekim se uzima, ne, ne, čekaj, nemam čekaj, toga. Vidi ovo, buraz, ja znam ovo ti mislija. Ja, tu vidi ovdje, vidi, hoćemo da ga zavrtimo jednom, a? A da zavrtimo? Uj, mogli smo zavrtiti. De, ajde ja ću da zavrtim. Ajmo, spin, spin. Jel ko šta, za Robux se? Šut, nisam ništa platio. Ništa nisam platio. Pa, ja mislim, imam dva spina, Šone. Spin, evo ja imam još jedan. Evo, dobio sam energiju. Ništa je ovo neko, jao, onda da treniram. Gledaj sad ovu, buraz. Gledaj sad ovu. Imaš? Opa, 106. 106, samo? Da, da. Što sam mogu? Ti smotan, znaš koliko ja imam? Koliko imaš? 211. 211? Lažiš, pa ti još malo možeš otključat novi grad, Impe. Čekaj mene, novog molim peta te, brat. Šone. Čekaj Golden mene, pet. Golden što? Pet. Pa čekaj pa ja mene da idemo zajedno u novi grad, budalo, da ne ostavim sam. Juu, pa zajedno Impe, tri velike kutije sam stavio. Mislim uzo. Tri velike kutije. Da, da. Ja, ja. Sad smo ljudi moje lagano ovako. I jo, ne mogu. Ja ću da trebam uzmem bubat, koju ću ja kutiju da uzmem. Ajde da probamo. Evo, evo mogu uzeti ovu neku crazy kutiju. Bogati možeš, ček da ja probam. Ja. Znaš koliko mi ona donosi? 1400. Ja, Impe, ja mogu uzeti, ali ne mogu hodat s njom. To je problem. Vidim. To je problem. Ali zato, ali koja je logika ovo, molim tebe reci. Što? Pa o, samo jednu ovu mogu da uzmem. Pa treniraj, pa ćeš pa uzeti više. Trenirat, ali pazi ovo, prije tog kutija još veća od ovi, ja ne mogu, kontaš. Ja, ja, evo, novog peta sam što ne uzeo. Joj Impe, čekaj, ba, Golden kaka pet, sam daj dobio. Sad ovo. Hej, konju, jedan im padi, nesti, sad kad normal. Krenim trenirat, ljudi moji, sad ću na 200 i sigurno. Na 200? Ajde, i jao, neću, na 151 sam tek buras. Halo, znači još mi stuo fali kako bi, može, nema problema, sad ćemo mi ovo na brzinu da riješimo, ništa se skirajte, ljudi obavezno dole u komentarima pišite da li vi možda igrate ovaj, ajde kažemo simulator u Robloxu, uglavnom, Šone, i Padine, šta je? Ajmo trenirat malo. Pa, ne mogu ja trenirat, sad sam trenirao. A sad, koliko imaš? Pa, ja, pa imam tek, a sad imam 151. Evo ja imam 300, Šone. 300! Ali ćete sačkat, ja, ja. To je moj lagat, bolan. Pa kako tako, brate moj? E pa mislim, šta da ti kažem, ovaj,
profesionalac sam. Profesionalac, ja još malo sam skupio 1000 ovamo ovih sa strane ovih kao para i onda mogu da idem da treniram. Evo ga, imam preko 1000 od sada da treniram. Barem da dođem do jedno 200 i onda da idemo, brate moj, tamo na 250 kad već skupim da otključamo novi grad. Ajmo trening. E, ali Šone, trening, preporučujem ti da kupiš malo petova jer ti oni donose, znaš, mnogo više. Pa koliko ti imaš petova? 3 peta imam. 3 peta? Kojeg skupio? Uzo taj golden tamo, treba ti 2500 energije za njega. Nemam ja toliko para, majmune. Skupi majmune, skupi koljino jedna. Stani, bolan, stani, možda da ja malo uzmem sa robuxima, a? Pa ne znam da li možeš to uzeti sa robuxima. Aj sad ću probat, može. Možeš uzeti energiju sa robuxima. Može ba impe. Može, super. Možeš uzeti 350.000 energije, to jeste para što ja zovem sve vrijeme, za 19 robuxa, što je realno jeftino i to ne želim da radim. Jeftino je, ali nemoj jer, to sad. Pa ja ne bi bilo zanimljivo, znači definitivno da. Ne bi bilo zanimljivo, tako da ljudi moji idemo da nosim ove kutije i impe. Meni se čini da dosta se brže iskupljaju ovi kao, ajde kažemo, ova energija, brate moj. Sa petovima ili? Pa, ne, imam samo jednog peta, budalo, ja ti uopšteno govorim, pa što si level peta, veći, majmun. Što si level veći kontaš, na to ja mislim. Ja evo sa ove tri kutije što ne dobijem 7000 energije. 7000, sa te tri kutije, brate. Da. Čekaj, evo ja sad ove dvije da nosim, da vidim ovo sveke zaleđene kutije. Odo kup novog golden peta. Pa impe, brže, brzo ću ja skup golden pet. A, šta kažeš? Brzo ću ja skup golden pet. Pa 2200 košta sam. Ma jaba, brzo se skuplja, sad ćemo mi to ljudi moji da odradimo. E, da vidimo šta sam dobio. Skarat. Dobio sam opet golden cat, hoću još jedan da otvorim. Mogu. Čekaj, impe, znaš šta ću ja sad da ganjam prvu? Šta? Prvu ganjam 250 ovih mišića. 250? Da, ja to imam već da preko 700. Preko 700? Dobio sam rare nekog... Stani, jel ti reče preko 700? Ja. Pa kako toliko? Pa eto, lijepo. Daj, bo nemoj lagat. Buraz, halo, evo ga, 250, to je to. Mogu sad da otključam. I otključujem se grad sam. Da idemo tamo. Da idemo tamo da probamo, da nosimo šta. Pa mogli smo možda, a? Šta ajde, misliš? Dođi vam, jel ćemo to u sljedećoj epizodi, a? Ajmo samo probati, šta misliš? Ajde, vidimo. Evo, samo da odnesem ove tri kutije. Lajkujte video ukoliko želite par dva. Vidio ovdje treninga. Možemo, oh, šta što ne da odnesemo, a? Pa ne znam, ajmo probat ovo. Vidimo koliko treba za ovo. 416, ej, mogu ovo što ne odnesem. Gdje piše? A, evo ga, piše. 900 snage treba. 900 snage treba da bi ovo odnijeli. Pa šta, gdje ti tu loka, molim me, te da reći. Kako na rukama. Tu, bravo majmune, bravo konju jedan majmunski. Znaš koliko snage imam, a? Koliko imaš, brate? Preko 1000. Daj, nemoj srat. Ja. Koliko ti imaš? Ja imam 250. Dobar, treniraj. Pa ja ovdje ništa ne mogu da nosim. Ne možeš, moraš tamo kutije da nosim. Morać kutije da nosim. Slušajte me ovako. Znači, braćo moja, mi ćemo ovdje sada stanemo. Ukoliko želite par dva, opet kažem, pišite dole u komentarima i lajkujte ovaj video. Ne zaboravite da posjetite brata Impadina. I to je to. Veliki pozdrav, Šonta. Vidimo se, čujemo uskoro. Boj. E, braćo moja, samo još da kažem da ne zaboravite ni slučajno da podržite brata Šoneta i da skinete World of Tanks preko mog linka, dole je prvi u deskripciji.